U redu, razrede, danas ćemo da pričamo o tehnologiji. Da li neko od vas zna šta je ovo? Jeremy? Ne znam. Bravo, Jeremy. Treba malo da se ugledaš na njega, Herbe. Ajde sad, učenici, da vidimo šta je unutra. Čudna plava supstanca. To me podsjeća na bolje dane. Ubre, baš je ono klizavo. Možda bi Od ovo trebalo da uzme, kad radi one stvari sa svojim ljubavnicima. Šale ti postaju sve gore i gore, Urliče. Ode, ne smeš da se igraš sa nepoznatim jedinjenima. Zna li neko zašto? Jeremy? Ne znam ni to. Čekajte, molim vas da Jeremy upišem peticu u dnevnik. A ti, Herbe, dobiješ 1, što nisi kao Jeremy. Ne brini, Herbariume. Ti si i dalje naš prijatelj, iako si mnogo gluplji od Jeremija. Nikola, se izrešetaću te. Stvarno su nam svi profesori u školi najveća goveda. Mislim, jeste dobijam petice kod svih, ali treba biti iskren. Slažem se u potpunosti. Urliče, daj jedan griz. Hoćeš ja da te hranim? Evo ti, bre. Izvini, Ode, ciljao sam ti usta, ali čalo ti je mnogo veća meta. Mnogo sam to i da očekujem. Nego da se nadovežem na Jeremija, jer se svi slažemo da je profesorka Herc najgora profesorka. Da, tu nema rasprave. Đubre jedno pokvareno. Apsolutna veštica. Profesorka Herc je stvarno najgora. Učestalo me nervira. Vidi šta si uradio, Jeremy, ubio si ga svojom lošom forom. Opet? Mičite se, đubradi mala. Trebalo bi da odemo da čuvamo Ulrika. Možda nije bezbedan sam. Ma daj, mi preteruješ. Ponašaš se koja će seksualno ga zlostavljaju. Tako si lep kad spavaš. A sada glavni deo. Šta? Ko si ti? Ja? Jok ja. Pa i to zapravo. Ko sam ja? Ti si Ulrik. Urlik? Šta, ja se derem puno. A ko si ti? Ja, Sisi. Ja sam tvoja devojka. Baš mi je drago, ja sam tvoja devojka. Čekaj, ne sjećaš se ničega o sebi i sjećaš se tog filma? Verovatno moja podsvest ima svoje prioritete. Pošteno. Hajdemo napolje, Ulriče, dragi. Ulriče, ovo su tvoji najbolji prijatelji. Nikolas i Herb. Pa, drago mi što vas upoznajem. Ej, brate, daj to pivo ovamo. Ako mi je ova Sisi devojka, onda mora da sam težak alkoholičar. Lažeš mentalno oštećenog čoveka da si mu devojka. I posle se pitaš zašto te mrzi. Herbe, ću oči da ti skopam. Jel ti bolje, prijatelju? Ko si ti? Ostavi me na miru, spodobo. Bolje ti je. Dosta je bilo. Vidiš da želi da bude sa mnom? Želi da bude sa njom? Možda mu ipak nije bolje. Nešto je ovdje sumnjivo. Hajde, družino, da se podelimo i nađemo tragove. Uzmi keks, dušice. Brate, koliko je dobar ovaj keks. Prave ga bolje nego tamo gdje su izmislili keks. Ulriče, šta osjećaš pored najlepše devojke u školi? Da budem iskren, ništa. Šta si rekao? Rekao sam da bi radije prešao u peškire nego bio s tobom. Možeš jedan keks? Da, slobodno. Dala mu devojka keks prvu noć pred sek. Ko je to neko? Niko Belić. Što te dovodi? Alo bre! Samo polako. Nije pametno da uhodiš ljude jače od sebe, dečko. Urliče, mi smo prijatelji. Sjeti se svih lepih trenutaka koje smo imali zajedno. Urliče, ako govorimo o ružnoći, pređe tebe da siluje neka životinja iz zabune. Za koji je ovo, pičko? Zbog takvog stava ću ja da živim 200 godina, dok ti nećeš ni penziju da dočekaš. Urliče, rekao sam Jimu da si ga ti gađao letećom ribom, tako da ćeš ti da popiješ kaznu, ali to je okej, jer ti onako nemaš toliko života kao ja. Okej, u moju odbranu ono zadnje se još nije dogodilo. Imaš 10 sekundi da mi nestaneš sa očiju. 10. Urliče, sve to je samo delić našeg prijateljstva. Mi smo cimeri, tako da praktično provodimo ceo dan zajedno. Ej, mislim da sam od amnezije zaboravio kako da brojim. 3, 1. Okej, idem. Marš. Ej, Sisi, možeš jedan keks? Da, imam amneziju 100%. Ovo je sigurno maslo. Dobar dan, ljokoratnici. Scene! Zašto me govorite ime u genitivu? Svejedno, vidim da ste konačno shvatili da sam ja zarazio Ulrika amnezijom. Kao što ću uskoro i sve vas. Šta vam je smešno? Zarazio si Ulrika amnezijom! To je ubedljivo najgluplji plan koji si ikad smislio! Šta, mislio si da prenosiš amneziju kao neki virus? Koji su predznaci amnezije? Krvomokraći, polugrlo? Poluglavi zapravo, ovo je veoma ozbiljan
nezapaljeni opasan virus. Sramota me da pomislim da si nam ti glavni neprijatelj. Dođe mi da se ubijem. I meni dođe da te ubijem. Prekinite da mi se smijete. Zašto ste tako zli prema meni? Vidi, Einsteine, čovek ladno prekinuo napad. Koji paćenik? Smiješno nam je. Pa u redu onda, smijte se koliko želite. Možete da se smijete dok ne umrete od smeha. Zar ovo nije mikroskop? U redu, društvo, dok ja razgovaram s svojom zamišljenom devojkom. Ej, a Urlik? Moramo da aktiviramo povratak u prošlost, da mu vratimo pamćenje. A brate, stvarno me mrzi da hodam 300 metara do fabrike. Aktivirat ćemo povratak u prošlost sljedeći put kad napadne. Šta ako se zaljubi u Sisi? Ej, Yumi, mozak mu je reformatiran, ne potpuno izbrisan. Okej, izvini. Ipak ne reci mi... Konačno sam shvatio termin svirati kurcu. Mnoge veze sa mržnjom, ali više s ljubavlju. Zašto onda o ljubazna mržnja, o bilo koju stvar, od ništa prvo stvarati. Bravo, Herbe, bravo, glumiš za Oskara, ali onog kog dodjeljuju glumcima i sapunica na prvoj. Pa vidiš da ovo đubre više liči na linije nego na slova. Što nisi koristio kompjuter? Pitao sam Jeremija da mi pozajmi računar, ali mi onda njegova veštačka inteligencija sa ružičastom kosom rekla da će mi isati mozak kroz slušalice ako se ne izgubim momentalno. Ej, izvini, Nikola se radi glup si ko kurac. O, jeli? Pa ti si glup ko točak. Dok tebe stalno nabijaju na kola, mene nabijaju na mnogo privlačnija mesta. Okej, ti si ona glup ko gej kurac. Zajeba me sad. Stvarno nije čudo što nemate devojke? Si, samo da znaš, ja sam bio veoma popularan kod riba u prvoj godini. Tebi je to smiješno? Pa jeste, ali ne smiješ da smiješ ovdje. Popij malo vode, ode. Nisi zabavan. Ovo ne liči ni na šta. Preostaje mi samo jedno. Ej, Ulriče, hoćeš da glumiš u školskoj predstavi? Ne. Ako ti ponudim keks? Keks! Okej, ali samo ako je ona devojka u crnom glumi nešto. A zašto? Zato što je ona baš lepa, znaš. Čudi me da mi ona nije devojka umjesto tebe. Znači, počeo si da se smiješ bez razloga i nisi mogo da se zaustaviš? Ma ne bre, smijao sam se jer je ona budala rekla da je imala devojku. A te kasnije nisam mogao prestane da se smijem. N2O, gas smejavac. A? Gospođa Herc nam je pričala o tome. Zašto se koristi ova droga? Za opuštanje pacijenata pred operaciju? Nije loša ideja, posle napada slepog creva nema bolje stvari od napada smeha. Znači možemo da umremo od smeha? Ne možemo. Može mozak da nam odumre ako previše budemo izloženi gasa umjesto kiselnikom. A to nije umiranje od smeha. Moramo da rešimo ovo. Halo? Yumi, Ksene je preuzeo kontrolu nad gasom, gospođe Herc. Izgleda da nas je samo dvoje. Elita, kako ide život? Odlično, Jeremy, evo sad se bacam za lidice. Pa, teško su vremena. Ode? Jasno, Einsteine. Transferuj oda. Skeniraj oda. Oštećen virtualni pojas. Oštećen virtualni Ovo pojas. đubre govori? Ode, stigo si u pravo vreme. Hvala ti, Elita. To stvarno cenim. Ode, jesi dobro? Dobro sam, Einsteine. Osjećam se savršeno. Jeremy, šta mu je? Izgleda da je Ksena ubacio gaz za smejanje u skener i tako pomešavši ga sa složenim procesom transferovanja, pretvorio ga u gaz za depresiju. Ovo nije moguće. Očigledno jeste. Zdravo, Jeremy. Ode, Elita, moram da odem na sekundu. Ovdje se tekst više lepi nego umrlice na polju. Dođi da obučeš svoj kostim. Ovo će biti zanimljivo. Ne mogu da verujem da si mi oteo ulogu. Ne znam zašto te ne udarim. Zbog straha? Da. Ne propuštaš priliku da ne lečiš svoje komplekse nadamnom. Ne. U redu, idemo svo troje da se pripremimo. Čekaj, samo nas troje glumimo. A šta je sa ostalima? Pa, ostali su se zarazili amnezijom. Tvoj tata je dozvolio predstavu iako je cijela škola pod epidemijom? Koji tata? I on se zarazio. Dobro večer, roditelju nekog deteta. Molim vas, sedite. Iz neznanja mi je ovaj bol smešan. Ali kakav sjaj vidim na balkonu. Šta piše ovdje u pičku? Julija, ti si kao dan. Stani na prozor. Ubi mesec šta piše ovdje? U komšiluku. Ubi mesec. A brate, ovaj kore nogama pisao. Ode, prekini na jadiku, što i mene činiš depresiju.
agresivno. Ne vredi, Elita. Ksena je dizajnirao ovaj lavirint po onom iz batočine. Sva nada je izgubljena. Ne seri, aktiviraj onaj svoj Future Flash. To smo preveli kao eksplozija na čekanju. Jedini opravdan razlog zbog kog treba budeš depresivan. Treba da ideš samo levo i naći ćeš toranj. Ostavi me ovdje, Elita, preslab sam. Nastavi bez me. Okej, boss. Takvi su moji prijatelji. Jeremy svinjo piljava, jesi ti doskočio u kanalizacijonu vodu? Svestan li si ti da plivaš u govnima? Tako je, Ksena. Hoćeš malo? Pojem, gdje si ti normalan? Vidimo se, Ksena. Nema veze, idem kod dva glupčića. Skini to, dušo, moj živote. O, radosti. Čujete te tektonske pokrete? To se Šekspir u grobu okreće. Ovo je grozno, on masakrira moj tekst, čak si ti mi oboli. Ne želim više da budem Pa dobro, si u vama mucaju toliko urnebesna? Ej, ode, Elita, vratio sam se iz govana. Kako ide? U tornju sam, Jeremy. U tornju si? Da. Nisi ušla u pogrešan toranj? Ne. Nisi odrešla na pogrešan sprat? Ne. Nije ti bilo potrebno 100 godina da uđeš u toranj? Ne. Nije ti bilo potrebno 200 godina se popneš gore? Ćao, Jeremy, stvarno misliš toliko da je sposobna? Nije, kao da je neopravdano. Jeremy, ujeo si me za srce. Povredio si me. Izvini, Elita. Trebalo je da imam više poverenja u tebe. Tako je, Jeremy. A sada toranj deaktiviran. Elita, ne taj kod! Upsić, toranj deaktiviran. Ne, nije ni taj! A ovo? Ne! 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 Moramo da ih spasemo! Pozovite bolničarku odmah! Mislim da i ona ima amneziju! Onda pozovite profesorku hemije! I ona također! Pozovite onda Jima! Dobra ideja! Debeli, nađi ovog Jima! Naravno, gospodine! Kako on izgleda? Najduplji plan koji sam ikad smislio, jeli? Ovaj gaz još i govori! Ma begam ja odavde! A ovo? Ne! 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 A ovo? Dobro, upoteka! Sad ćemo malo da učimo procesu sagorevanja. I šta smo naučili iz svega ovoga? Da ne treba da zaboravljamo stvari. Da ne treba da se smejemo drugima. Da ne treba da se smejemo ljudima koji imaju moć da urade nešto protiv nas. Jel Sisi ima moć? Ne. Vidite Sisi kako stoji tu i postoji. Mrzim vas sve.